Ja uzivam mojoj basti da bude lepo voće I povrće. Ruzmarin gleda sli. Oho, ova lepo miriše. Ovdje smo došli 61. Da. Onda malo smo se namučili, posle prešla u Zemun, radila, malo u saobraćajno preduzeće sam radila tamo 7 meseci. Čistila tramvaje, radila, trpjela tamo, sve pomalo, nešto. A posle sam prešla u Ivan Milutinović, radila sam. Pa ja imam pevce I kokoške, jako dobri su. On se popne na česmu I Cvetanu peva. Peva sinu da vidi kako je, kaže, sve pokolji, samo petla mi ostavi, ali petla, Boga mi, ako on nema žene, nema I kopi, I peto nema žene, bivali tako. Radila sam u Novi Beograd, u kuhni, na građevini, svud sam radila. Ajde bre, dosta tome zafrkavati, zajebavati, hoću kokoška da naranj. Moji pilići, moje kokoške da nosu jaje. Evo I jaje će mi izvadim, verovatno je smela danas. Da. O jebiju mater, mogu da uspane. Ajde. Da idem, ajde, puši. Ajde da ranim pilići. Ajde, piti, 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 ajde, piti. Piti, piti, izaće napolje. Jedno jaje smela, dve jaja, tri jaja. To najveće, najmanje. Živka, kako ti se sviđa moja basa? Odlična, vrlo lepa. Je lepa? A? Jako lepo. Vidiš kak imam bosiljak, lepi, lubenice. Lubenice lepa. On jako lep limon, jao. Rodi on ove godine, dobro je rodio. Ima 3, 4, 5, više ima 6, 7, tako da. Lep limon, da. Oho. Drmi, drmi, kacice. Ovo je crveni paradajz. Uzreo je. Če da ga otkinem? Ajde. Dragane, ti sipam ili sipaj? Nemojte, nemojte. Malo, jedan kašik umak. Dobro, dobro. Malo, ajde malo. Ajde. Ko? Dobro. Za vreme Tita, tako smo lepo živeli I mogao si legnuti gdje god hoćeš, gdje god staneš, nema rata, nema ništa. Mnogo je dobar bio I svi su ga voljeli, ceo svet. A pogotovo mi radnici koji smo radili, mi smo sve dočekivali njega na železničke stanice. Svuda smo išli, stajali da ga gledamo kako je lep izgledao. Sve mašio rukama I tako je jako dobar bio čovjek. Bio je veliki gospodin čovjek. I jako je bio Hrvat, svi smo bili u zajednici. Moj specialitet je pasulj prebranac u rerbi. Pasulj treba da se otrebi od kamenčića I prljavštine da bude čist.
taj pas i mora da se mete u vodi, da se otkiseli, da nabubri. Pasulj je bubreo celu noć i nabubreo i sada ga opere tako i da ga kuvam, da procedim prvu vodu. Prva voda se cedi zbog stomaka, tako. Da je zejtim, da isečem puno luka, da se isprvi. Evo, luka je sad pečen, pržen i samete maleve paprike, tako. I onda mešam da se dobro ispeže. Izmeša, onda metem lorbera, tako, da mešam, bibera, dobro, tako. I sad moram da mređem u tepsiju. Eto, ja mislim dosta je paprika toliko. Pasulj je gotov. E tako. Dostavim zejtin, podmažem plek, po volji se mete i neka suva paprika. Sada mećem sada pasulj u tepsiju. Tako. Mećem luka. Opet pas. Evo paprika, malo vegete. I sada luka. Gotovo je za renglu. Dobro. Odlično. Ohoho. Nek se sada... hvala je pasu. Prepravljaj, nek se peče pola sata u reren. Da uključim rernu. Eto. Gotovo. Uz ovo ide salato od kiselog kupusa. Mlado, vino, prosence, saražnje i sveža domaća turšija. Skupo prase bote velja. Pa ja radim sa prstima da može da cirkulacija krvi, radim vežbe stalno. Tabani to ide kroz kičme, ide svuda kroz žile. Svako jutro kad ustanem uvek pravim vežbe tako da mi bude lakše. Bere baba ja buke, tapa, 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 tapa. I baba kašlje, trpja, prdi, tega jem, evo, mater. Tako radim da mi bude dobro i celo telo da mi bude otpušteno. Da mi bude lakše za organizam. Thank you.
Ja moram da probam sa tegom, jako je teško, ali ovako. Tako da mi bude laž. Sad sa desnom rukom, tako. Kad je došao Milošević, sve je bilo mira, mira, a iz mira 300 vira. Da. On je bio samo za sebe, a nije ni spominjao ni radnika, ni nikoga. Samo sebe gledao. Kako će strpa pare u džep i ode, bidu materin. Sve ni penzije oduzimao, nikad ništa nije ni dao više. Sve manje i manje. A njemu više i više, kad počne prljavi rat. To hold the violence and to... Ja pokupim svoj pastuš, pare, tašnu. Ajde, Bože, aj, aj, Bože, Bože, spasi nas, Bože, Gospode, neko ovoj okvir nas spasi, neka budemo živi i zdravi, da smo krivi mi naši penzioneri. Šta je naš narod kriv, srpski narod naš, i mi stari ljudi, penzioneri. Oh, bombardovanje strašno je. Što je strašno. Bože, da li će mi spasi ovaj dobri okvirić? Ova svaka noć je grozna, ne izdrživa, nema struje, nema vode. Da sam ja sad kriva, srpkinja stara, ni kriva, ni dužna. Spasi nas okvirće, moje stari. Nemoj da padneš i na meni. Taj Milošević sve poništio. Krivi su ovi. Milošević kriva. Clinton krivi što su bombardovali. Evo svaku večer stoji ispod vrata, okvira, da me spasi. Oh, sam i zemlju prodali. Taj Milošević sve prodao i zemlju i sve. A to su sve bande, Ebenti i NATO, i Miloševića, i Clintona. Oni su nas prodali, oni su nas uništili. To je strašno nešto. Užas. Te godine ja sam punila 80 godina. U februaru mesecu. Sin mi je priredio svečani rođendan. Pozvala sam veliko društvo, koleginice, drugarice, uz te lepe zvuke violine. Pevali smo, tako smo se svi lepo proveli.
ali na kraju je pao u rukama svima. Poruku Putina da Rusija priznaje Koštunicu za predsjednika. Duboko sam uveren da je ovo posljednja takva kriza i spor u kojoj je potrebno da i predstavnici međunarodne zajednice i prijateljskih zemalja poput Ruske federacije pokušavaju da rešavaju naše unutrašnje sporove. Upravo sam dobio službenu informaciju da je Vojislav Koštunica pobedio na predsjedničkim izborima. Narod je ipak dobio slobodu. Narod je Srbija, omladina i penzioneri. Zajedno ćemo izgraditi novu našu zemlju. Imam nameru da se malo odmorim. Da bi mogla dobro da pevam, ja popijem jedno sveže kokošije jaje. Ženil se zajko, zajko poporajko, isprčio gaće, natvrčio mustaće, ozdol idu lovđije, činu put.